sa mnom u studiju ovog jutra Aleksandra Aleksić ispred Privredne komore Srbije, regionalne privredne komore Kruševac. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo već u sredu jedna zanimljiva poseta Privrednoj komori u Kruševcu. O čemu se zapravo radi? Regionalna privredna komora Kruševac veliku pažnju posvećuje internacionalizaciji. Veliki broj događaja se upravo organizuje na temu podrške našim kompanijama kako bi unapredili svoje poslovanje sa inostranstvom. To se odražava i na našu spoljnotrgovinsku razmenu. I u tom smislu, već u sredu nam dolazi njegova ekscelencija, ambasador Indonezije, i govorit će o predstojećim događajima koje organizuje Ministarstvo trgovine Indonezije. Oni žele, znači njihovo ministarstvo želi da unapredi saradnju sa zemljama centralne i jugoistočne Evrope, to naravno spada i Srbija, a ambasada je zadužena, kada pričamo o Srbiji, da u saradnji sa regionalnim komorama i sa poslovnom zajednicom organizuje povezivanje naših kompanija sa kompanijama iz Indonezije. Ovaj poslovni događaj će se organizovati online. Još uvek jeste da je COVID već, polako se ta pandemija i postaje jedan normalan virus, ali i dalje organizujemo digitalne događaje i u tom smislu poslovni forum će se organizovati online. To je prilika za naše privrednike da ne moraju da putuju u Indoneziju, a sa druge strane da uspostave kontakte sa kompanijama iz Indonezije. Poslovni forum se organizuje 19. oktobra i naše kompanije se mogu prijaviti i kao izlagači, ali i kao posetioci iz različitih oblasti, znači i da mogu s jedne strane da nabavljaju robu iz Indonezije. Ono što je za naše kompanije najinteresantnije kada pričamo o robi koju nam nudi Indonezija, to je kafa, kakao, kaučuk, a sa druge strane mi njima isto možemo da ponudimo i metalnu preradu, metaloprerađivačke proizvode, mašine, zatim možemo da im ponudimo voće, proizvode od voća itd. Tako da to će biti prilika za sve naše kompanije da se prijave, da uzmu učešće, besplatno je učešće na ovom poslovnom forumu. A sa druge strane, ambasada Indonezije će predstaviti i trgovinski sajam. Tu su naše kompanije imale priliku i da odu, to će biti od 19. do 23. oktobra u Džakarti, a za one koji ne mogu da putuju, znači ovaj sajam će se održati online do 19. decembra, od 19. oktobra, tako da, eto, za sve kompanije koje su zainteresovane, mogu da se prijave kada pričamo online, takođe učešće na ovom sajmu je besplatno. Tokom oktobra meseca niz događaja u Privrednoj komori. Ono što će se također realizovati, to jeste i tradicionalan sajam u Albaniji gde učešće uzimaju i privrednici sa teritorije Rasinskog okruga. Tako je. Za naše kompanije tržište Albanije je jako interesantno, posebno što je Albanija i Srbija su potpisnici CEFTA sporazuma. I mi tradicionalno uz podršku Razvojne agencije Srbije nastupamo na ovom sajmu, to je kompanije pokazuju interesovanje i ove godine sajm će se organizovati uz podršku Razvojne agencije Srbije i Privredne komore Srbije. Nastup na ovom sajmu na nacionalnom štandu je 1000 evra. Sajam se održava u decembru od 1. do 4. decembra, ali sada pozivamo još jednom privrednike zato što je rok za prijavu do 14. oktobra i sve kompanije... Samo par dana. Jeste, samo par dana. I sve kompanije koje žele da se predstave na ovom sajmu, da svoje proizvode predstave ovom interesantnom tržištu, mogu da se prijave do 14. na sajtu Privredne komore Srbije u odeljku događaj, pa onda znači izabere se Albanija, sajam u Albaniji i tu se uzme kompletna dokumentacija, može da se preuzme sa našeg sajta i da ove kompanije dostave svoju prijavu Privrednoj komori Srbije. Tako da pozivam još jednom sve kompanije koje su zainteresovane da osvoje ovaj deo tržišta, da se jave Privrednoj komori i da se predstave na nacionalnom štandu Srbije.
i saradnja sa Kinom je na izuzetnom nivou, zbog toga i online jedan sajam upravo sa Kinezima. Jeste, znači već, evo da kažem, već četvrta godina kako organizujemo online sajmove sa kineskim kompanijama, tako da nas očekuje u oktobru sajam tekstila i kućne dekoracije od 26. do 28. provincija Zhejiang. Svi koji su zainteresovani da uzmu učešće na ovom online poslovnom sajmu mogu da se jave regionalnoj privrednoj komori Kruševac i da dobiju sve instrukcije da zakažu sastanke sa interesantnim kineskim kompanijama koje su njima u stvari u fokusu interesovanja. Ambasador Indonezije već u sredu ovde, ali krajem meseca i ambasador Koreje. Već sledećeg meseca od novembra očekuje nas i dolazak njegove ekscelencije ambasadora Koreje, gospodina Jeong Lia, koji će po prvi put, znači mi ćemo imati priliku da se upoznamo i da uspostavimo kontakt sa ekonomskim atašeom ove ambasade. Naši privrednici će imati priliku da se upoznaju sa potencijalima za saradnju, prvo da se čuju koji su tu potencijali Republike Koreje, zatim koje su aktivnosti i misije ambasade Koreje u Republici Srbiji. Znamo da je ta ambasada veoma aktivna, nedavno su održali i jedan događaj i za privrednike i za poslovnu zajednicu i poslovne partnere na Belom dvoru. Bio je dan nezavisnosti Republike Koreje, dan Republike u stvari. Tako da očekujemo, znači, 10. novembra, znači dolazak ambasadora, predstavit će se i njihov grad Busan, to je drugi grad po veličini u Republici Koreji, koji je kandidat za svetsku izložbu, tako da naši privrednici će imati priliku da se upoznaju i sa potencijalima Republike Koreje i sa mogućnostima za saradnju. To je sve lepo. Ono što takođe vama predstoji i na čemu radite, to jesu i investicione konferencije sa dijasporom. O čemu se radi? Jeste, već godinu dana aktivno radimo na jednom velikom projektu koji se organizuje pod pokroviteljstvom i Republike Srbije, tačnije Ministarstva za evropske integracije, Ministarstva privrede. Reč je o projektu Poslovni atlas. Cilj ovog projekta je da se na jednoj velikoj platformi predstave kako lokalne samouprave sa svojim investicionim projektima, tako i kompanije, pojedinci koji imaju svoje investicione projekte, a sada, pošto je već taj poslovni atlas zaživeo, ali naravno ima mesta i za sve one koji se nisu prijavili na ovom portalu, organizuje se investicione konferencije u cilju privlačenja investitora. Prva investicijona konferencija održana je 30. septembra u Beču i fokus ove prethodne održane investicijone konferencije na privlačenju investicija i investitora u Republiku Srbije iz dijaspore, a druge dve će se održati 12. i 19. novembra i fokus tih u Stuttgartu i Cirihu i fokus tih, da kažem, konferencija je ne samo na privlačenju investicija, već i na poslovnom povezivanju naših kompanija sa kompanijama iz Švajcarske i znači poenta je da naše kompanije prošire svoje tržišta na tržište Švajcarske, ali s druge strane i da znači kompanije Švajcarske pronađu svoje partnere u Republici Srbije u Rasinskom okrugu. Niz događaja. Tako je, znači veliki broj događaja kada pričamo o internacionalizaciji. Hvala vam što ste izdvojili vreme i bili gošće jutarnjeg programa, podelili sa nama šta će se to dešavati, a svakako naši gledaoci vidjet će izveštaje sa svih tih dešavanja. Tako je, vidjet će izveštaje i sve informacije, pošto je bilo puno najava, ove mogu da pročitaju i na našem sajtu, na Facebook strani, Instagram strani, tako da pozivam sve privrednike da prate naše društvene mreže i sajt kako bi se informisali. Naravno, ali mi dostavljamo putem mailova sve te informacije. Hvala još jednom. Hvala i vama.